Danas pravim izuzetno meko pecivo, čija je priprema nešto drugačija nego što ste navikli. Ostanite sa mnom da vidite kako. Pripremu započinjem tako što u posudu za mešanje stavim 650 grama mekog brašna. Napravim malo udubljenje, pa sipam 200 ml toplog mleka, jednu kašičicu šećera i 8 do 10 grama suvog kvasca. I sad sve to malo promešam. Sipam zatim 200 ml vode. Malo opet sve promešam. Pa dodajem jednu ravnu kašiku soli i 2 kašike ulja. I sad opet sve to zajedno mešam. Sad kada se testo ovako skoro sve povezalo, rasklonit ću ovo sve sa stola pa ću ga tu dodatno izraditi. Postavim radnu površinu sa malo brašna, a onda testo izvadim. Tu nastavljam dodatno da ga mesim. Dodajem po malo brašna kako mi se testo ne bi lepilo. Testo mesimo još nekoliko minuta. Otprilike sam dodala nekih 20 do 30 grama brašna i ovako treba da izgleda. Testo je još uvek mekano i lepljivo, ali tako treba i da bude. Pospem ga sa malo brašna pa ga dijelim na 8 delova. Svaki ovaj trougao oblikovat ću u loptu. Ukoliko vam se jako lepi, slobodno uzmite malo brašna. Možete i ovako da uvaljate. Kada završimo i poslednju lopticu, ovako ih poslažemo, pospemo sa malo brašna, pa prekrijemo krpom i ostavljamo nekih 15 minuta da odstoje. Uzimam sad jednu po jednu ovu lopticu, malo je ovako rukom stisnem, a zatim je razvlačim. Razvlačit ću je na neki prečnik 15-20 cm. Ako vam se lepi, znate već, dodate brašna. Pospem brašno sa strane, pa razvučeno testo tu stavim. Pošto razvučem svo testo, otopim 100 do 125 grama margarina ili maslaca. Ja ovaj put koristim margarin. A zatim sipam i 100 ml ulja. Možda i neću sve potrošiti, da ne pomislite da je previše. Uzmete jedan veći tanjir ili neku okruglu posudu. Možete da uzmete čak i tepsiju, nije ni bitno. I premažete. A zatim stavite ovaj jedan deo testa. Pa i taj deo testa bogato premažete. I sad nastavljam ovako redom da stavljam delove testa jedan na drugi i premazujem ovom kombinacijom maslaca i ulja. Nemojte da se brinete da je ovo previše masnoće, nije, zato što ovo testo ima kvasac u sebi. Nisu one klasične kore
Ovdje će kako testo bude raslo, tako i upijati ovo ulje. Nisam sve potrošila, ostalo mi je nekih 30 do 50 ml. Kada namažem i posljednji deo testa, preko ću staviti najlon, a onda ću sve ostaviti da odstoji 30 do 60 minuta. Sa preostalom kombinacijom maslaca i ulja mažemo radnu površinu na kojoj ćemo ovo testo razvlačiti. Namažite uljem svuda da bi testo moglo lako da klizi. Ovo testo sad okrenemo, tako. Pokupimo masnoću, malo ovako premažemo uljem od gore, namestimo na sredinu i sad lagano stisnemo. I opet. Lagano ovako vučemo na sve strane. Testo je baš fino mekano i jako lako se razvlači. Da bi razvlačenje bilo ravnomernije, kad dođete do neke ove otprilike veličine, testo okrenete. I nastavite sad samo ovako rukom da ga gurate. Sad dok lagija nije potrebna. Dok razvlačite, gledajte sada da ove krajeve ovako napravite u pravogaonik. Uzmemo sekač i sečemo na 18 delova. Ovako ćemo na 6. A ovako na 3. Tadam! Sljedeće što radim je da umotam. Možete da stavite punjenje kakvo god da želite, a i ne morate. Odaberite sami. Ja ću ovaj put praviti prazne, pa nek jede ko šta sa čime hoće. Pošto poslažemo rolnice u pleh, svaku ovako malo rukom pritisnemo, a zatim stavimo preko krpu i ostavimo nekih 30 minuta da odstoje. Kada odstoje, umutimo jedno žumance sa jednom kašikom mleka, pa ih premažemo. Uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i kada se rerna zagreje, nosimo ih da se peku. Po želji možete posuti nekim semenkama ili staviti unutra neko punjenje koje volite. I evo ga, ispeklo se. Vreme pečenja samo 20 minuta. Možete ostaviti ih ovako da se hlade, a možete da ih premažete i sa malo ulja.